Sneg koji je padao prethodnih dana zbog povećanja dnevnih temperatura počeo je da se topi. Međutim, prema rečima direktora erozije Slobodana Markovića, to neće dovesti do povećanja vodostaja. S obzirom na to da temperature sad idu iz nule ili iz nekog malo većeg minusa do plus 9-10 stepeni, znači to ne znači ništa za naglo otopljenje. Što znači za otapanje snega, ne znači ništa. Znači zemlja je još hladna, sve je hladno okolo, tako da će doći do otapanja laganog, ali do povećanja drastičnog vodostaja neće biti. Marković dodaje da je vodostaj Nišave veoma nizak, što je karakteristično za ovaj period. On objašnjava da su poplave karakteristične za april i maj baš zbog naglog topljenja snega i čestih padavina. Sneg koji je padao u prethodnom periodu veoma dobro utiče na zemljište i bitan je za vodosnabdevanje. Prvo, velika količina snega, znači sneg je u proseku, ali u državi ga ima 60-ak, recimo, santimetra da je u proseku, i onako je bila sušna prošla godina, sušna jesen. Da nije ovo bilo, ja mislim da bi ova godina bila kritična sa vodosnabdevanjem uopšte. Znate šta, to najviše zavisi koliko ćemo vode imati u toku godine, koliko je bilo snega. Znači, manje zavisimo koliko je kišna godina. Znači, kiše padaju, voda otiče, sneg se otapa, voda, zemlja upija vodu i to je ona voda koju mi imamo cele godine. Znači, snežni pokrivač je vrlo bitan za vodosnabdevanje uopšte u čovečanstvu. Snežni pokrivač služi kao zaštita žitaricama, objašnjava Marković, jer ispod snega biljke ne mogu da izmrznu.